se zove concentio. Sad tu postoje različite ovi izgovori, pošto latinski naravno ima različita vrsta čitanja, ali eto ja biram taj italijanski concentio. U suštini u prevodu harmoničnost, harmonija, zajedničko pevanje. Ja se bavim i muzikom, pošto sam solo pevač i slikarstvo i muzika kod mene eto jesu igrom slučaja uvek jako usko vezani. Zapravo, ja smatram da umetnost generalno ne treba da se odvaja. I smatram da je moj veliki, ne mogu reći dar, ali prosto moja velika prednost, na čemu sam zahvalna, je to što se bavim dvema umetnostima i što imam priliku da sagledam umetnost kao jednu celinu sa više tačaka. I mislim da je to, nažalost, nešto što fali mnogim umetnicima danas, kako muzičkim, tako i vizualnim. Ono što ja generalno volim da povezujem, jeste kada pravim svoje i radove i slike i izložbe, jeste ta muzika sa slikarstvom. Sad, naravno, to nije na neki banalan način, ja nisam slikala slike koje imaju veze baš sa muzikom ili sa operom kojom se ja konkretno bavim, nego prosto je to taj princip koji je za mene idealan u muzici, a to je ta harmoničnost i spajanje svih pojedinih elemenata u jednu celinu koja je zbog toga savršena, tako reći. Mislim, savršenstvo ne postoji, ali ide se ka tom savršenstvu i ka toj estetskom vrhuncu. I zbog toga sam ja ovu izložbu tako i nazvala. Zapravo, ja sam krenula od neke ideje da se izložba bavi lepotom i da naziv bude lepota. Tražila sam neke različite latinske nazive, pošto u suštini kad čitate filozofiju, umetnost i estetike, svaki naziv ima te neke male razlike u značenju. Tražila sam neki idealan naziv za ovo koji će zaista povezati sve moje slike i zapravo sam onda naišla na taj naziv koji zapravo ne predstavlja lepotu, nego harmoničnost. A sam po sebi asocira na muziku i zato je to, za mene to bio idealan naziv za izložbu, zato što ono što ja pokušavam jeste da dostignem lepotu. Generalno, uopšte na umetničkoj sceni, danas u svetu, je lepota skrajnuta. To se dešava još od početka 20. veka, kada su estetika ružnog i uopšte umetnost koja je društveno angažovana, socijalno angažovana, bile više primećene od umetnosti koja je vekovima ranije išla ka estetskom vrhuncu. I ja smatram da je, nažalost, lepota skrajnuta. Danas, kada vi kažete da se bavite umetnošću i da želite da postignete nešto lepo na slici, to se kaže da je nekako primitivno, a ja baš smatram da to nije tako. I zato želim da se na svojim slikama bavim lepotom, ali ne na onaj površan materijalan način, nego prosto da sama slika, da svi njeni elementi, od fizičkih do duhovnih elemenata koje sam umetnik nesvesno unosi u sliku dok je stvara, da svi ti elementi zajedno funkcionišu i zapravo stvaraju tu harmoničnost koja na kraju stvara tu savršenu lepotu i estetiku. Naravno, ja ne mogu reći da smatram da sam je postigla, ali to je nešto što se ja trudim da postignem. To je osjećaj koji ja osetim kada uđem u muzej i kad vidim velika dela starih majstora. Prosto ta lepota, ta vrsta lepote se osjeća iznutra, skoro kao neko duhovno iskustvo. Tako da to je ono što ja pokušam da postignem. Glavni akteri jesu ljudi na slikama, na većini slika, jer ja tu lepotu želim da pronađem u ljudima, ali ne samo u ljudima, nego u samim tim kompozicijama, ljudi, boja, tkanine, prosto sve što se nalazi na slici, a zatim i neke simbolike na slici, pozadinske priče. Veliki broj slika u ovoj izložbi iz jedne serije gde sam se bavila grčkim muzama. Ta tema je nekako bila možda samo površno razrađena zato što sam je žela da prikažem jednu vanvremensku lepotu devojaka koju ja poznajem iz mog bliskog okruženja i želela sam da predstavim jednu savremenu, tako reći običnu, ali zapravo niko nije običan, devojku kao jedan ideal, kao jednu vanvremensku figuru, a to je muza koja samim tim predstavlja i umetnost. Najveći broj slika je ulje na platnu. I ja najviše volim da radim uljem na platnu, eto, prosto i u tom smislu sam negde tradicionalna. Ne volim neke novije tehnike. Takođe možemo videti i crteže koji su kombinovane tehnike, pastel, rapidograf, olovka na papiru. I takođe postoji jedan rad koji je jajčana tempera na dasci. Jajčana tempera na dasci je zapravo tehnika koja je još starija od ulja na platnu i zapravo kroz čitavu renesansu se slikalo jajčanom temperom na dasci. Govorimo o jugu renesanse, o Italiji,
severne zemlje i skandinavske zemlje i Holandija i Flandrija su zapravo mnogo ranije imale ulje na platnu, ali neki veliki umetnici koje mi poznajemo danas, kao što su Michelangelo i Leonardo da Vinci, nisu radili uljem na platnu. Oni su u nekim elementima ubacivali malo ulja u jajčanu temperu, ali ja ovde na jednom zidu imam i par kopija velikih umetničkih dela od velikih starih majstora i velikih slikara, tako da jedna od tih kopija je baš kopija Michelangelove Bogorodice sa slike Doni Tondo i ona je rađena u toj originalnoj tehnici, to je jajčana tempera na dasci. Prvi umetnik u kojeg sam se ja zaljubila još kad sam bila mala, bio Leonardo da Vinci, sad ne mogu reći da je moja tehnika bliska njegovoj. Kasnije su me mnogo više privukli neki kasniji umetnici, umetnici baroka, rokokoa 18. i 19. veka. Winter Halter, na primjer, je jedan akademski slikar iz 19. veka čija tehnika me jako privlači. Također John Singer Sargent. Naravno, tu je i Canaletto, venecijanski umetnik koji je slikao venecijanske vedute. Zapravo, zanimljivo, imamo jednu njegovu sliku i u Narodnom muzeju u Beogradu, što malo ljudi zna. Tu su naravno i Tizian, Rubens, Rembrandt, prosto ne postoji jedan umetnik na kog se ja ugledam. Ja smatram da od svakog umetnika možemo uzeti po nešto i da je zapravo to promatranje i izučavanje slika velikih umetnika ključno za zapravo stvaranje jedne savršene, nijedna tehnika nije savršena, ali napretka i konstantnog napretka u tehnici. Kada govorimo o našim slikarima, to su svakako Paja Jovanović i Uroš Predić, velikani, vrsni tehničari, vrsni umetnici, po mom senzibilitetu čak više Uroš Predić, ali naravno i Paja Jovanović sa njegovim neverovatnim, brzim, hitrim potezima koji prosto u par poteza stvaraju neverovatnu realnost. Pokreću me stari umetnici, pokreću me odlasci u muzeje, pokreću me ta emocija i taj osjećaj koji ja osetim u muzejima i to je ono što ja želim da prenesem ljudima. To je ne da prenesem, nego da isti taj osjećaj ja proizvedem u nekome. Sad, to je jako ambiciozan cilj, posebno što mi govorimo o muzejima gde su najveća slikarska imena, ali eto, to je ono što je meni i navodi na umetnost i na stvaranje umetnosti. Ja sam kao mala bila jako sam puno crtala, i igrom slučaja onda su mi moja tetka i baka i deka i mama kupovali knjige istorije umetnosti kad sam još bila jako mala, ja to nisam znala da čitam, ali ja sam već tada to osetila. Kada sam vrtela te strane i prozirala kroz te slike, to je prosto za mene bio jedan novi svet. I ja još uvek nisam izašla iz toga, još uvek želim da to postignem u svojim delima. Ja smatram da je umetnost, nažalost, u današnje doba, ne kritikujem sad naravno, ali po mom mišljenju, nažalost, jako otišla od tog osjećaja. Danas je umetnost potrebna da bude društveno angažovana, treba da prati dešavanja i treba da stvori, ne mogu čak reći skandal, ali treba da stvori reakciju. I to su te neke struje ka kojima se danas kreću umetnici i prosto, nažalost, to je nešto što mene ne zanima. Ja želim da stvorim vanvremensku umetnost. Ja smatram da, naravno, vi kada pročitate istoriju bilo koje slike u muzeju, naravno da to postoje mnogi i društveni, i socijalni, i politički aspekti. Ali ono što tu sliku čini umetničkim delom koji se nalazi u muzeju, po mom mišljenju nema velike veze sa istorijom. Zato što neće se neko setiti koji vladar se u tom trenutku svađa sa kojim vladarom ili kojim papom. To jako mali broj ljudi zna. Ali ono što ljude privuče na toj slici jeste ta njena duhovna, estetska, unutrašnja vrednost. I zato ja smatram da kada stvaram umetnost koja je socijalno angažovana i koja je isključivo to, i koja još prati negde estetiku ružnog ili nedostatak estetike, da je to prosto umetnost koja će u jednom trenutku postojati, ali za 50, 100, 200 godina ona će biti zaboravljena. Naravno, ja to ne mogu da predvidim, vreme će pokazati svoje i ja ne znam da li sam ja u pravu ili su oni u pravu, ali prosto to se negdje pokazalo. Jer mi sve slike koje obožavamo i koje znamo, mi ih znamo zbog toga što one proizvede u ljudima. Bez da pročitaju eksplikaciju, istorija, naravno, po mom mišljenju, ako neko želi da bude vrsni poznavalac umetnosti, treba kasnije time da se bavi, da kada mu se neka slika dopadne, da sazna sve što može o njoj, jer prosto on otvara nove slojeve i zadire se više i više u to delo. Ali ono što je prvi utisak, treba da bude bez ikakve eksplikacije, da prosto bude samo vizualni, pošto mi stvaramo ipak vizualnu umetnost. Tako da to samo treba biti taj vizualni doživljaj. Jedan moj savjet jeste da ljudi koji vole umetnost, da na prvom mestu se potrude da jako posećuju muzeje. Za mene je to
apsolutno primat. Znači, dodir sa umetnošću veći od toga ne postoji. Nakon toga, naravno preporučujem da, za razliku od pomodarstva koje, nažalost, danas postoji, ulaska u muzej sa telefonom, brzog slikanja, svake slike, ja to čak razumem i ja sam to znala kada putujem negde, znam da sam tu samo jedan put, fotkam slike da bi kasnije mogla, ali to jako oduzme prvo koncentraciju i oduzme taj moment koji se dešava između posmatrača i slike, tako da preporučujem odlazak u muzej bez ikakvih uređaja i jedno uživanje na miru uz ta umetnička dela i traženje tog nekog osjećaja u sebi koja ta dela proizvode. Na prvom mestu, tehnika, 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 nikad dosta tehnike. Nemojte dopustiti da vas fakulteti negde već na trećoj godini ubede da ste vi sad tu spremni tehnički da stvarate neka velika dela. Tehnika mora da se izučava ceo život. Druga stvar jeste pažljivo, jako pažljivo sa slušanjem saveta drugih umetnika. Ima velikih umetnika i na akademiji i kod nas uopšte u ateljeima, ali slikarstvo, za razliku od muzike gde vi imate tačnu tehniku, mislim tačnu sad, i tu postoji puno vrdanja, ali trebalo bi da postoji tačna tehnika kako se neki instrument svira, kako se peva, kako se izvodi Mozart, kako se izvodi Wagner, kako se izvodi Belcanto. Tu, na primjer, nema tih problema. U slikarstvu svaki umetnik je drugačiji. Vi ne možete slušati savete nekog umetnika i uzimati ih kao zakon, zato što taj umetnik ima svoj senzibilitet, taj umetnik ima potpuno drugačiji mentalni sklop od vas. Budite svoji. I treća stvar, nažalost, u ovo veoma ružno vreme, tražite lepotu. Lepota je ono što će spasiti svet.